Veljko Belivuk, rođen u Beogradu 28. avgusta 1985. godine, poznati kao Velja Nevolja, vođe organizovane kriminalne grupe Principi. Osumnjičen je za teška krivična dela kao i za vezu sa Kavačkim klanom. Na beogradskim splavovima godinama je bio poznat po nasilničkom ponašanju, a u teretanama je bio poznat po svakodnevnim treninzima. Belivuk je bio jedan od najbližih prijatelja vođe navijača Partizana Aleksandra Stankovića, poznatijeg kao Sale Mutavi. Stanković je likvidiran u oktobru 2016. godine u blizini okružnog zatvora nakon što je završio trening u teretani u društvu Belivuka. Belivuku je do sada suđeno nekoliko puta, od ranije poznat policiji po nasilničkom ponašanju. U jednom od incidenata na beogradskom splavu Blave Watch 2007. godine Belivuk je napao dvojicu mladića, zbog čega je kasnije osuđen na 5,5 meseci zatvora. Belivuk, koji je osumnjičen za likvidaciju, živo je u beogradskoj opštini Zvezdara sa suprugom i dvoje dece. Hapšenje Veljka Belivuka i njegove grupe, koja se sumnjiči za najteža i najsurovija krivična dela, a koja se maskirala kao navijačka, i dalje je tema broj 1 u Srbiji. Svakodnevni novi detalji šokiraju javnost i potpuno uznemiruju. Prvi put je u žižu javnosti dospeo aprila 2016. godine, kada se pojavio snimak prebijanja člana obezbeđenja direktora Partizana Miloša Vazure. Na snimku se vidi kako Belivuk i Darko Ristić, zvani Meda, prebijaju član obezbeđenja Božu Kumburovića, a pored njih je stajao i pokojni Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi. Javnost je tada bila zapaljena brutalnošću tog snimka i iskazanim nasiljem. Prebijanje su snimile kamere na stadionu Partizana, ali na njima nije zabeleženo kako Ristić udara i drugog radnika obezbeđenja i nanosi mu teške telesne povrede, zbog čega je osuđen. Belivuk je u svom jedinom intervju ispričao kako je došao do toga. Belivuk je ispričao da se sve to dešavalo nakon sukoba sa upravom i da su on i Sale Mutavi bili uzbunjeni kada je angažovano obezbeđenje koje bi trebalo da im spreči ulazak na stadion Partizana. To nije moglo da se desi. Ako ja svaki dan rizikujem za klub, onda ne mogu da dođu neki balavanderi i da mi kažu da ne mogu da uđem. Ispričao je Belivuk u intervju. On je govorio da su lepo razgovarali sa njima, da su im rekli da se ne mešaju u tuđu kuću, jer se ni oni njima ne mešaju poslove, ali da je uveren da su Vazuri napunili glavu da želimo da mu naudimo. Bilo je to na dan utakmice, a pušten je samo snimak od trenutka sukoba sa članovima njihovog obezbeđenja. Pre toga mi prolazimo, javljamo se ljudima koji tu rade. Tu smo jer imamo navijački butik na stadionu. I u jednom trenutku kažem Saletu, vidi molim te, postavili su nove kamere. Tada nastaje slika koju sada svuda objavljuju kako Sale Mutavi pokazuje srednji prst u kameru. Prolazimo i smijemo se, uočimo kod butika Audi i kažem, vidi sad kad je to Vazura. Prethodno se nismo vidjeli 5-6 dana. I tada izlazi Boža Kumburović, koji se kada su gađali upravo jajima kao paun širio u loži. Još tada sam zvao momka kod kojih je bio ranjen u obezbeđenju i rekao mu da prenese da se ne meša u ove stvari. Neka uzmu tu dnevnicu od 20-30 eura, ništa tu nije sporno, ali samo da nas ne meša u ovo. To je bilo nekoliko dana pre ovog snimka, pričao je Velja Nevolja. Na snimku se vidi kako se njih dvojica pozdravljaju, što Belivuk i potvrđuje. Priđem mu, zagrlim ga, poljubim i na ovo mu kažem, brate, ne mešaj se u ovo, rekao sam ti već. On odgovara dobro, dobro i nešto kreće. Ponavljam, slušaj, došao si kod nas u kuću. Ja kada sam bio kod tebe u klubu i trenirao, normalno sam se ponašao. Ti si sada kod mene u kući. Pusti, ništa mi neće biti. Odgovara mi sa, nemoj da pričaš tim tonom sa njim. On meni kaže da to prenesem Saletu. Ima detalje na snimku gde ja pokušavam lepo rukom. Ljudi koji nisu iz te sfere ne znaju, oni koji se bave sportom znaju da pročitaju taj govor tela. Znači, rukom ga pomerim i on tada izgovara. Ma nemoj da vas razbucam.
Kako mi je pomenuo majku istog trenutka, Pišu udario ga na Kvarno. Udariti na Kvarno je kada nekom priđete sa leđa i udarite ga. A ja da šaljem telegram bokseru koji je nastupao za reprezentaciju da ću da ga udarim, od toga nema ništa. Iskreno da vam kažem, on je dobro prošao. On je odlično prošao, pričao je Belivuk. On je tada osuđen na godinu dana kućnog zatvora, a Ristić na 10 mjeseci. Belivuk je tada govorio da je siguran da mu je ta kazna izrečena zbog velikog pritiska javnosti, kao i da nije ispunjavao ni jedan uslov za zadržavanje u pritvoru. Imam adresu na kojoj sam prijavljen. Imam radno mjesto, ženu i dvoje djece. Nemam nikakav postupak u toku, ne prati mi kazna zatvora duže od 5 godina, već mi je pasoš u policiji. Nije bilo razloga da me zadrže. Uostalom, ne znam zašto se od neke tuče pravi bauk. Normalno je da se muškarci potuku, ali je to u poslednje vrijeme postalo nenormalno. Meni je gore bilo to što je moja žena bila zgrožena, spakovala je stvari i htjela da ide iz kuće, jer me nikada nije vidjela u takvom svetlu. Nije mogla da me prepozna. Je Velja Nevolja. Na kraju snimka se vidi kako Belivuk gazi čoveka na zemlji, a posle ga i šutira u glavu dok pokušava da se pridigne. Hapšenje Veljka Belivuka i njegove grupe danima je već tema broj 1 u Srbiji. Svakodnevno isplivavaju novi jezivi detalji o njihovim navodnim zločinima i ogromnoj količini novca koju su napravili. Nagađa se organizaciji, članovima, delovanju, sukobima i motivima. Ipak, oko neke stvari se ne mora nagađati, a to su riječi samog Velje Nevolje, koje neposredno posle ubistva Aleksandra Stankovića, zvanog Salim Utavi, dao intervju. U njemu je pričao o preuzimanju južne tribine, gašanju sukoba, ali i navodnim poslovima sa drogom. Intervju je objavljen novembra 2016. godine, dakle nekoliko godina pre nego što je Belivuk navodno osnovao kriminalnu grupu i navodno uspostavio saradnju sa kavačkim klanom, zašto se sumnjiči. Bilo je to i pre formiranja rivalske grupe Partizanovci, što je sukob koji je rešen na do tada neviđen način u navijačkom svijetu, javnim ponižavanjem, navodnim upadanjem u stanove, čekanjem ispred kuće. Pre svega toga ovako je govorio Velja Nevolja. O tome kako je uopšte došao na jug i na utakmice Partizana, gde se upoznao sa Saletom, kao i da su ubrzo počeli da rade kao obezbeđenje grupe navijača, iz čega se izrodio sukob i preuzimanje liderske pozicije na stadionu. U južnoj tribini je bio neki sukob koji nisu mogli da reše tadašnji Alcatrazi. Mi smo tu došli kao njihova zaštita. Međutim, s vremenom klupko počinje da se obmotava i mi shvatimo da uopšte nije ispravno to što rade. Tada odlučujemo da uzmemo stvar u svoje ruke. Ušli smo u otvoren sukob sa tada nebitnim Vavićem koji je prethodno ovde predstavljao strah i trepet. Od njega navijači nisu ništa smeli. Maltretirali su ljude na tribini, igrače privatno, otimali im pare i tako dalje. Znate kako, fudbaleri su po mom mišljenju najgori ljudi ubedljivo. Ima nekoliko izuzetaka, svaka im čast. Imate Saleta Ilića pa Valerija Božinova. Većeg Srbina od pola ovih ovdje što igraju, ali određeni fudbaleri su voljeli da izađu na splav, da se slikaju sa tim Vavićem, da se voze blindiranim kolima. Zašto? Promašili su profesiju. To je kao kada taksista umisli da je kriminalac, to je taj problem. Pojedini fudbaleri su se družili sa takvima, pa kada je došao dan za naplatu, onda su se poplašili i došli nama da se žale. I mi smo rešili da postavimo stvari na svoje mesto. Jer neću ja da dolazim i da branim te neke takve za dnevnicu, a oni da muzu sve živo odakle mogu.
i s vremenom spontano dođe do toga da se ceo jug okrene prema nama i prihvati nas kao vođe. Naglasio je da se nikada nije deklarisao kao navijač koji će dode na kraj svijeta zbog Partizana, ali da je morao da reaguje. Javna je tajna da su drali mučenike. Evo, na primjer, dečko iz Prijepolja koji radi za 12.000 dinara mesečno. Dođe u Beograd, mi mu organizujemo besplatan prevoz autobusom do Milana, a ekipa mu naplati 50 eura. Razumete to? Zatim, jedan momak koji fizički ne bi mogao ništa detetu od 7 godina, terao je navijače da njih 20 mora da unese 50 bakli na stadion. Ko neće dobija šamar? Ne razumem, postoji 1000 načina da se te bakli unesu. Što bi morao neko da se bije zbog toga? Bilo je svakakvih pritužbi, a kada ljudi dolaze da vam se žale, očekuju pomoć. U tom trenutku u sali ja smo se neki 6 mjeseci intenzivno družili i ulično rečeno potpuno skapirali. Ne predstavljam sebe i svoje drugove kao dobre Samarićane, mada generalno tako jeste, ali mi rešimo te probleme. Nama su došli ljudi sa juga i prihvatili nas kao vođe. Oni ranije su postojali kao vođe tako što su išli na tuče, boli neku decu, skidali im majice, radili sve na silu. To je bilo 2013. godine kada su nam svi pojedini igrači požalili da ih dotadašnji prijatelji reketiraju, bukvalno im traže pare. Onda smo porazgovarali sa tadašnjim vođama navijača i objasnili im da je njihovo vreme prošlo, da su završili karijeru, da su dosta dirali ljude i da od sada puste da se to radi kako treba. Belevuk kaže da od kada su oni preuzeli priču, tenzije su stvorile na drugoj strani, između istoka i juga. Pazite, Alcatraz je najmanje moguća grupa koja postoji. To je grupa koja broji nekoliko ljudi koja ne može ništa da uradi. Sve je počelo kada ja još nisam išao na utakmice, kada me nisu zanimale. Igrom slučaja mi je drugar sa kojim sam radio obezbeđenje po klubovima rekao da njegov poznanik ima problema sa zabranjenima i ponudio da ih čuvamo za dnevnicu. Dolazilo je nas 10-15 spremni da ih odbranimo ako se pojave. U tom periodu sam dobio dete i to mi se činilo kao odlična ideja. Dinara tada nisam imao, bukvalno ni hleb da kupim. Sećam se da sam imao 30 dinara u kući, da nisam mogao da kupim hleb koji je koštao 33 dinara, a pola hleba u radnji nisu htjeli da mi prodaju. Tako sam počeo. Nije mi interesovalo ništa drugo. Moje je bilo da sačuvam te momke ako se pojavi suprotna ekipa, govorio je Belivuk. On je priznao da nije oduvek navijao za Partizan, a na pitanje novinara da li je nekada bio član neke druge grupe, Belivuk je uz širok osmeh odgovorio: jesam malo. Kada bih bilo što drugo rekao, slagao bih. I na jugu me cene zbog toga. Imali smo sastanak iz cele Srbije, zvali smo grobare da dođu po dvojica predstavnika. Bilo ih između 300 i 400. I pred svima sam rekao da nisam ovde zato što volim Partizan i zato što bi poginuo za njega, već sam ovde zbog drugarstva prema nekim ljudima. A ljubav prema Partizanu se samo nekako stvorila. Ne u toj meri kao nekom Siki, u Čergiju ili nekoj toj staroj ekipi. Nikada ja ne mogu da budem grobar kao oni. To je priča i nije tajna da je Salem Mutavi kao mlađi išao na zvezdine utakmice, ali su gluposti da je bio vođa. Uvek kada bi neko ko ima veze sa tribinom bio ubijen, pominjala se trgovina drogom i primat na tom tržištu. Napokon i to pitanje. Pošto droge navodno svi kupismo kuće, kola i stanove. Kada god se desi neko ubistvo navijača, u novinama čitate da je to bilo zbog sukoba na narkotržištu. Stari ste od mene i mnogo mangupa ste upoznali, pa da vas pitam. Gde to ima da se tek tako zarađuju pare i gde se tek tako ubijaju zbog droge? I koja se to droga prodaje na stadionu? Ima neki koji su pijani, neki koji su pod dejstvom nečega drugog, to je sigurno, ali šta ja da radim? Kome sam ja nešto prodao i odakle to ide, da li se to dobio uz kartu? Otprilike tako pišu u novinama. Bore se za prevlast na tribinama jer oni drže narkotržište. Imam 31 godinu, nikada priveden, nikada osumnjičen, nikada sa drogom posla nisam imao.
A na pitanje da li je hapšen odgovorio je sa da, ali za nešto fizički. E pa, kako me vidite, tako me i drugi vide. I onda hoće nešto. Kad god sam bio privođen, bilo je zbog posla koje radim u obezbeđenju klubova. Tada su bili ti sukobi, ovako se ništa nikada nije desilo. Ma znate šta, našem čoveku možete da priđete i najljubaznije da ga zamolite da nešto ne radi u najboljem slučaju, on će vam reći ružnu riječ. A ja kakav god da sam imam tu kulturu da svakome ko je stariji obraćam sa vi. Kada ste fini, ljudi to često zloupotrebe. Radio sam sa momkom koji je više od mene i setoviran, pa kad on opomene ljude na ponašanje, oni se smire. Kada ja to uradim, oni mi kažu nešto loše. A kratak mi je fitilj, baš kratak. On je tada govorio da igrači više nemaju razloga za strah od navijača, pa je ispričao zanimljivu anegdotu. Prošli put kada je Marko Nikolić bio trener, kaže nam da neki loše igraju jer im roditelji izbacuju iz stana zbog neplaćenih stanarina. Odemo sale i ja kod njih pre trening i pitamo kome treba da se plati stan, da ćemo da platimo i da će nam oni vratiti kada dobiju plate, bez ikakvih kamata ili nekog reketiranja, iz najbolje namere. Jer ja znam kako je to nemati, a oni se preplaše i misle da hoćemo da ih time držimo u šaci. Daleko od toga da oni nemaju, ali imamo maka koji su u takvoj situaciji. Nemaju svi platu od 10.000 eura. Neki momci dobijaju 300 eura, pa kada mu ne daju platu 3 mjeseca, njemu izbace na ulicu oca, majku i ženu. I kako da igraju fudbal? Ali sve u svemu, dosta tu ima igrača koji nemaju veze sa Partizanom. Njih to ne interesuje. Oni su došli samo da bi se dalje prodali.